Gospodin Živković, za nama je sve ono što je moglo da se uradi. Pred nama utakmica, prva u nizu i u svakom slučaju da ništa više neće biti kao što je bilo. Dakle, prvenstvo počinje, odnosno nastavlja se. Mi se sećamo onog nezasluženog poraza u Jagodini, ali od nedelje je sve ipak drugačije. Jagodin ima drugačiji tim, Radnički ima drugačiji tim. Da li smo uspeli da napravimo ili da vratimo onu igru koja je plenila u prvom delu prvenstva, to ćemo videti. Kakva su vaše očekivanja? Kao i svaki put da dobijemo utakmicu i da se približimo vodećem dvojicu gore, ali neko će od te dve ekipe da ostane kratak za bodove iz razloga što igraju međusobno Sloboda i Mačva, i mi gledamo svoju šansu da ako dobijemo normalno Jagodinu, a da ćemo sve od sebe da ih dobijemo, da se približimo ili Mačvi ili Slobodi. Tako da i dalje budemo ono konkurentni za sami vrh tabele. Otišlo je 6-7 igrača iz onog tima koji je imao poznatu igru. Došlo je otprilike toliko. Da li ćemo vratiti tu poznatu igru? Ovako se kako ocenjam, ja, treneri su uvek uplašeni, znate. Pred svaku utakmicu, iako imate dobar i stabilan tim, uvek ono ima doza nepoverenja da može da se izdešava nešto neplanirano. Normalno to prođe na samoj utakmici. Sad, da smo isti, da smo jači ili slabi, isključivo će pokazati iz prvenstva, samo prvenstvene utakmice, bodovi za borba za bodove. Mislim da imamo odlazak prvenstveno dva igrača koje su nam mnogo značila u jesenjem delu, a to su Ožegović na sredini terena i Jovanović, koji nam je dao jednu čvrstinu i brzinu, izuzetnu brzinu. I sa Ožegovićem, koji takođe igrao odlično defanzivu, vrlo agresivno i bukvalno našem timu nametao tu agresiju. E sad, probali smo da nadomestimo odlazak prvenstveno te dvojice igrača kroz Čordašića, koji je onako dosta iskusniji od Ožegovića, ima smirenost, a na desnom beku sa Vučkovićem za sada onako ne deluje to još ukomponovano kako valja, kako bi trebalo da bude, ali imamo nekih opravdanih razloga zbog nedostatka terena na početku priprema, pa onda tu vidim neki razlog. Ipak, nadam se da ćemo da odigramo pravu utakmicu i da dobijemo. Obično ta prva utakmica nekako uvek ima neku dozu neizvesnosti i nervoze i tako dalje. Pokušavate da vaše fudbalere spremite što bolje i za taj psihološki deo? Mi smo, kad smo gubili bodu u jesenjem delu, gubili smo po našoj proceni uglavnom zbog psihološke nespremnosti na utakmicu. I uvek pri kraju. I uvek pri kraju. To je glavna odlika psihološke nespremnosti za samu utakmicu ili za prvenstvo. Međutim, dosta puta smo se stabilizovali, jer tako u toku prvenstva smo stabilizovali, pa odigrali odličnu sezonu. Mislim, nama ne gori ništa, jel tako? Mi imamo 26 bodova, treća pozicija na tabeli, borba za sami vrh. Iako su naši ciljevi dalje opstanak, obezbediti što pre opstanak u ligi. I taj opstanak će nam dati mir i mogućnost da isforsiramo, da bacimo u vatru mlađe igrače, da vidimo kako će oni da osete ovo takmičenje. Za razliku od Radničkog, Jagodini gori. Jagodini gori, oni nisu ekipa i nisu klub koji zaslužuje tu poziciju. Oni su, ovako, jednu deceniju, ja mislim, igrali Super ligu, ili dosta kvalitetno tu Super ligu, čak izborili u jedno, dva navrata Evrokupove, ali eto, došla je kod njih kriza, ali mislim da ni u kom slučaju poznajem groj igrača iz Jagodine i mislim da to nije ekipa koja zaslužuje tu poziciju. Mislim da imaju kvalitet individualni kod igrača po meni za sami vrh tabele. Dugo pratim fudbal i Radnički i nekako uvek znam, odnosno tako obično biva, da je proleće po Radničku uvek bilo bolje od jesene. Mada je ova jesen bila predivna. Jesen je bilo odlična, proleće prošle godine u Srpskoj ligi je bilo odlično, bez poraza smo završili cijelo prolećni deo. Ajde, neka bude tako i ovo proleće, nećemo se žaliti. Ako tako završimo bez poraza, to bi značilo da smo mi sigurni putnici za Super ligu. Neka je sa srećom u nedelju na Pirotskom ćilimu, kako ja kažem. Hvala. Srećno. Hvala.